pokazuju ugrađeni da li je temperatura ista ili leti zime. Eto. Ovde ponekad, evo sad malo ima, neki dan je bilo mnogo više jedece, vode, tamo ima više, tako. Znači, pećina je po svim tim parametrima verovatno stara 20... Preko 20 miliona godina. Sam mislim, preko 20 miliona godina, da, znači ti to. Što se tu dešava? Jer jedan centimetar ovog stalagmita potrebno je, kažu, preko 100 godina da se formira. E, mi možemo još ako se ne vidi. 200, 200, 200, pa ne, kako kaže, pa ja sam za, ali neću ja sad kako ko hoće. Pa ako hoćete, ajmo. Okej, većina je pobedila, većina je rekla za, prava vam tu. Priprema jedna. Pa da. Evo ti ovo. Evo minut. Možda će neka kapra vode da kane. A nikakav... Evo, nikakav problem.